Ne. A nisam ulazio zbog oblačenja. Braćo, možete kod nekog rame ošte stvari, svoje telefone ili nešto koji imate početi. Da, mi nećemo... Ovo su fricove. To Maja, dobro to čuvaj. Ja sam svoje da čekam... Dobro čuvaj. Znači... Kada pričamo stvarno. Jel, Fric, kako nisi donio nijednu loptu? A što onda skupo slikat se.
Ovi drže loptu, Nović minuta. Evo već kako mi je za loptu. Čuvaj Dino, polako Dino. Čuvaj se. Idi. Idi sad. Jao, jedno bi mogao bi sad na drugu odigrat to. Jes mogu krećemo reći. Pazi leđa, Dino. Pazi. Idi dole.
sad, idi dole, odmah, imaš dole frica, imaš kembu dole, imaš kembu, već kembe, hajde!